nas. Zbog koga ste ovde došli? Zbog Srbije ste ovde i Srbija će posle ovoga dana da bude druga zemlja. Srbija će od današnjeg dana da bude preobražena, jer ovde je nekoliko stotina hiljada ljudi koji u ime svih onih miliona kažu dosta je bilo, ostavke, odlazi, promjene. Miloševiću, pogledaj ovaj trg, ovde je tvoj narod, ovde je Srbija koja te neće. Miloševiću, pogledaj sa Dedinja i odlazi pre nego što mi dođemo da te sklonimo. Pozdravljam vas, dobri i hrabri narode Srbije, vas koji ste došli iz Čačka, iz Kragujevca, iz Niša,